Pozdrav ljudi, evo me napolju, napolju je 28 stepeni. Ovo, ajmo tamo u bašticu da sednemo. Juče sam objavila video gde sam tražila pomoć, niko mi se nije javio. Ovo, jutros mi je, komšinica mi je donela, ostavila mi na kapiji dve pakle cigara, videla je video. Ovo, pozdrav za Vesnu, hvala joj puno, i Zokiju isto, njenom suprugu. Ovaj, tako da još uvek sam u buli, ne znam kako ću, šta ću dalje. Potrebne su mi donacije da bi preživela ovaj mesec, tako da molim sve koji mogu da mi pomognu. Molim vas, znači, pošaljite mi neke donacije, ima vas dosta. Ovaj, znate da je za svaki mesec za mene borba. Ovaj, i mučim se i sve kako ide i šta ide, sve ima svoje. Tako da, ko hoće da mi pomogne, da mi pošalje donacije, imate sve moje podatke ispod svakog videa. Znači, možete iz inostranstva da mi pustite Western Union, Manigram ili Riu, ali najbolji je Western Union, jer mogu onda u pošti da podignem. Ovaj, i ko hoće, može preko Postneta iz Srbije, iz Hrvatske, Crne Gore, Bosne, možete putem pošte, isto putem poštanskog transfera, jer ja moram za ovaj mesec da skupim novac da kupim hranu za mene i za životinje. Tako da, molim vas sve koji možete da mi pomognete, hvala vam puno. Ajde sad da vidimo baštu kako je. Ovde, ovaj paradajz je konačno rodio, imamo dva paradajza ovde. Ovaj jedan ima tu. Tamo su oni čeri, nisam ih ni brala, ja su mali. Ovde sam ubrala dve paprike ljute, evo je još jedna ljuta. I ovo su paprikice obične, ovo je isto ljuta. Da vidimo kako su nam paprike. Ovde ima još jedan paradajz. Nikako moram da ga sklonim tamo, da mogu da prođem. Paprike su, boga mi, već velike. Pogledajte vi ovo. Vidite kolika je paprika. I lepo se drže. Ja sam mislila da će one od težine da padnu. To su i varuše, znači. Evo, pogledajte. Ali to je interesantno. Samo su mi s ove strane ovde rodile, sa one tamo nisu. Ne znam zašto. Ajde da vidimo tikvice. Ovde imamo jednu tikvicu, vidite kolika je već. Ova druga se suši, ne znam zašto. Ajde da vidimo. Ovde je bila još jedna tikvica. Evo je. Znači, ona za koji dan može da se ubere. Sve nešto gledam da budu dve tikvice. Kad bi bile u isto vreme, to bi bilo super da stavim u tiganj, da napravim klopu. Ja sam super prošli put napravila. Evo je ovde još jedna koja je cvetala, ženska. Znači, tu ima još jedna tikvica. Ovde, ne znam, ovde je bila ona jedna velika. Nju smo ubrali. Nemam pojma, ovo se sve suši. Mnogo je velika suša, ljudi moji. A kukuruz, evo, krenuo je da cveta, pogledajte kako to izgleda. Krenuo je da cveta, evo ga, i ovaj, znači dva kukuruza mi cvetaju, baš lepo, baš lepo. Onda bit će i nekog roda valjda. Znači, evo ga i ovaj cveta, znači tri kukuruza mi cvetaju. Nego ajde da vidim ove moje lubenice, šta se dešava. Komšinica mi kaže, njoj su ko kliker bila i samo su otpale. Da vidimo gde je onaj naš kliker od lubenice. Nema nigde. Ne mogu da nađem. Nema veze. Nema veze. Šta se radi? Ali kukuruzić ide dobro. Ide dobro. Drži se. Biće on dobar valjda. Možda uberem jedan, dva kukuruze. Ajmo tamo da vidimo kako su nam ove ostale biljkice. Imamo jedan krastavac, onaj tamo što ga prati. Suva zemlja, evo,
bundevice isto, da vidimo ovu lubenicu kako je. Ima mnogo male listiće. Ovaj, to je zato što je zemlja loša. Šta da se radi? Ovde mi se od ove bundeve sve lišće osušilo. Pogledajte. Ali ovde je živa. Vreža joj je dobro. Nemam pojma. Krastavac ovaj ovde se drži nekako, ali sve se suši. Pogledajte lišće. Evo, rupa od krtice. Ko će ga znati šta ta krtica hoće? Nemam pojma ni ja. Gde nam je onaj jedan krastavčić? Opa, ja sam zgazila na nešto. Evo ga, jedan krastavac. Vidite kakav je. Vidite kakav je smešan. Jedan krastavac. Eto moja bašta. Šta da se radi? Ima, videla sam ja ovde gore još neki krastavac. Ali eto, ništa. Ništa kad je zemlja glinena. Op, udar ja ove kruške. I da vidim, ova bundeva ima li nekih ženskih. Ovde je napukla. Pogledajte, ovde je napukla vreža. Šta je ovo? Ovo je govance od neke životinjice. Znači, nešto je ovde gazilo preko. Vidite kako je zgazilo ovde, ali drži se još uvek. Da li će se to oporaviti, nemam pojma. Ovaj. Tako da ova bundeva, ova mi se najbolje drži za sada, ali je, ne znam gde je vreža, ovde. Evo je ovde. Ima li nekog krastavca još negde? Nema ništa. Ovde u ovoj zaklopači ništa ne može da uspeva. To vam je kad je tako, šta da se radi. Ajmo tamo da se sednem. Ljudi moji, crkla sam. Nema, ova vrućina je užasna. Stvarno je katastrofa vruće. E, ovde sam dobila šipak. Evo ga šipak. Katastrofa vruće. Evo ovu ružu, od kako zalivam 2-3 dana. Ruža je jedna. Eto tu. Šta da se radi? Ne može čovek normalno da funkcioniše. Ali ovde je najlepše za sedenje, ovde gde sam stavila ovaj panj. Pogledajte kako je super. Znači, ovde je milina sedeti, ovde je baš hladovina, baš je lepo. Ovo vidite paprikice, vidite kako su paprikice tu. Pogledajte, baš su lepe. I tamo kukuruzići, eno su kukuruzići. Baš lepo izgleda. Šta da kažem. Baš nije neki vrt, ali eto, moja eksperimentalna bašta. Jo, ali sam se zacrvenela. Uopšte mi ne prija vrućina. Znači, ja leto ne mogu da podnesem nikako. Ne mogu da izdržim, ne izlazim napolje. Ali zato ću na jesen, morat ću da pijem D vitamin. Ovaj, zato što se ne sunčam. Šta da se radi. Ovi, tako da, eto, ljudi, ništa, još jednom da vas podsjetim, ko može da mi pusti donacije, znači imate sve moje podatke u opisu videa, ispod svakog videa, molim vas da mi pomognete i ovaj mesec da preživim, hitno je, znači, ko može, koliko može, mnogo bi mi značilo i ljubim vas sve, hvala vam svima koji mi pomognu i vidimo se u live-ovima. Pozdrav, vum!